Deveti izbroj. Čekaj. Deveti resto. Alje. Sad ćemo. Alo, Žaklina, Tihomir ovde. Tika bre. Slušaj, otvori kredenac i iz šolju sa tufne uzmi ključ. Otključaj orman s peškiri i odmotaj četvrti od dozdo. Roze, rozvikav. Jeste. Uzmi 3000. Marke, marke. Daj gi na bataljole da mi gi... Ajde, hoćemo li? Sad čekaj malo, Međugradska. Daj gi na bataljole da mi gi donese do 12. I nemoj da pije dok te stigne, zapamti li? Ajde, čao. Ljudi, polak, ne kupujem cigare. Gospodja, služite se. Ne, hvala. Ne, mentol. Ne. Ovde je samo 17. Aha, reti i potvrda za još 3. Bez te 3 ovih 17 mi ne znače ništa. Pa stižu bre, sad sam dao nalog, polako. Hoćemo li? Idemo, idemo. Izvolite. Lične karte. Evo, izvolite. Evo je karta. Ko je kupac placa? Ja sam. Tihomir. Jeste. Tihomir Stojković, zvani Tika Špic iz selo Stajkovce. Evo, potpišite ovde. Sad ćemo. Taksu jeste doneli? Evo je taksa. Gospodin sve drži u šeširu. Imam nešto i u pantalone. Ajde, ajde. Ako ti interesuje, mislim. Aman, Stojko čoveče, pa potpisali ga već jednom. Dugačko mi ime i prezime. Sve mi je dugačko. De, de. A jel treba ovde selo Stajkovce? Ne treba. Ano? Dalje, zbi. Gde ti je to Stajkovce, a? Ne je Stojkovce, nego Stajkovce. Stojković iz Stajkovce. Evo, posluži se i ti, prijatelju, s mentolom. Slušaj, ako hoćeš, dobar ajvar. Samo stajkovčanske paprike da kupuješ. Ajde, gotovo je. Dobro. Ovoj sad mora da se zalije. Nemam ja vremena za kafanu, prosto. Ne bre, ovde će moga Vribović u snogu. Red je da se čao. Ovde u sudu. Ovamo će. Gavriloviću, ja od ovog trenutka postajem Beograđanin i red je da častim. Živeli. Nemaš neki razlog, prijatelju. Vidiš, ja sam stari Beograđanin, pa mi često dođe da odem neko daleko. Najbolje na Novi Zeland. Ja čujem da danas Beograđani idu na Novi Zeland. A mi Stajkovce smo uvek nekako želeli da se do Beograda uvučemo. Šta je ovo, bre? Domaće. Slušaj, ako one 3000 ne stignu do sutra, preostaje mi samo neka miša rupa na Novom Zelandu. Nema da brineš, Gavriloviću. Slušaj, molim te, nemoj da se slučajno nešto dogodi. Ne sekiraj se, evo, pitaj od Vranje do Pirot za Tihomira Tiku Špica. Da li on nekog zajebaja? Kakav Špic? Pa tako me zovu, to je, mislim, skraćeno Špic slovo. Što je kod nas komplimenat? Ništa nije negativno. Ej, žive. Slušaj me, da znaš da ja dođeš, ja sam sutra u hotel Jugoslavi, imam svadbu, kum sam. Tata? U 12 sati, Gavrilo. Trajko! Čekaj, zapamti li? Gavrilo, u 12 sati! Posle će ispadne Špic kriv.